I još jednu napomenu ako više nemate pitanja. Što se tiče ovih izjava Sande Dašković Ivić, mi smo smatrali da nije loše da obavestimo javnost, da ne razumemo Sandu Dašković Ivić i njena mlataranja o raznoraznim koalicijama. Mi nikada nismo izrazili želju da uđemo u bilo kakvu saradnju sa Sandom Dašković Ivić. Nju je na čelo Demokratske stranke Srbije doveo Aleksandar Vučić. Kad je Koštunica podneo ostavku na sve funkcije, on nije učestvovao u daljim kadrovskim razmatranjima, a Vučiću nije bilo teško da s pomoć velike ekipe ljudi obrađuje većinu delegata skupštine te stranke i da iznudi izbor Sande Dašković Ivić. Mi ako budemo razgovarali o saradnji, onda možemo razgovarati sa Nenadom Popovićem, možemo da razgovaramo sa Aligrudićem, sa Samardžićem, sa ozbiljnim ljudima koji su bili u vrhu te stranke. Bez obzira što smo često bili politički protivnici, morate priznati da su to ipak ozbiljni ljudi. A šta je Sanda Dašković Ivić? Čudo neviđeno. O čemu s njom da razgovaramo? Ona je opravdavala Hrvatsku oluju, ona je davala raznorazne nebulozne izjave, a sad hoće nekakve koalicije. Šta mi imamo s njom da razgovaramo? Ne pada nam na pamet. To će se ugasiti i pre nego što se začela. A sa ozbiljnim ljudima, naravno, spremni su da razgovaramo. Koji su to ozbiljni ljudi, s kim ćemo razgovarati, to ćemo vidjeti u budućnosti. To nema razloga za žurbu i nema razloga za licitiranje preko medija. Nama je cilj i da mnoge ozbiljne ljude privučemo u Srpsku radikalnu stranku.